desio se razgovor gdje smo se nas dvoje usaglasili da smo rekli da ćemo večeras, tačnije onda će doći u emisiji, da će reći to što ima i da ću ja opet naravno tu temu nastaviti. Tako. I to je sve! Znamo, ali mi smo sve to vidjeli. Samo da ti kažem, sram te bilo za ovo što si rekao, ja da sam htjela da se zakačim, možda bih se trudila, možda bih pokušala, nikad ni uludilo. To što smo se zebavali i zezali i šalili koji se... Tu je Zvezdan za ipak u pravu! Možete se šaliti za njega! Nisi čuo, nisi čuo! Sve! On je bilo koje će... Ja sam tebi bila drug, i bila drug u svim situacijama, znaš ti vrlo dobro, pre tebe. Nažalost, ja sve znam, ali neću da pričam i ti će biti gospodin i nećeš pričati. Kad bi se ja kačila na tebe? Na tebe se kače, teta!